u jednoj rečenici, konsultant za ruralni razvoj, poljoprivredu i pa, poboljšavanje stvarnosti, ja bi tako rekla, u suštini neki opšti razvoj me nosi sve ove godine. Ja sam imala u svom životu i formalne i neformalne mentore i znam koliko je to bitno, pogotovo koliko je to važno za, čini mi se, nas žene, da nam je ta podrška posebno značajna. Tako da neki različiti mentorski programi u kojima sam i neformalni i formalni su mi i preporučili za ovaj sadašnji program. A i nekako to je ponuda koju ne odbijate prosto. Neposrednost i originalnost, ona je od onih ljudi koji plivaju svojim tokom. Sama činjenica da je iz jedne urbane sredine otišla da razvija svoju priču na svoj način na selu, je meni onako posebno draga i volim da podržavam baš upravo takve priče. Zato što puno naučite, puno dobijete. Pre svega, mi kao mentori uđemo kao naš... Možda sam i mator, možda i, znaš, i kao i imaš neku odgovornost, ali u suštini kada prihvatiš to kao neko istraživanje i sebe i dopunjavanje na kraju krajeva i svojih znanja, jer svi mi imamo jedno drugom nešto da damo, a kada prosto dajemo to znanje, ono se množi i vraća mnogo, mnogo više. Tako da...